Pozdrav Sekiraši! Trudimo se da recenzije monitora budu drugačije, da ne idemo samo sa specifikacijama, da ne dajem ja svoj utisak i uvijek trudimo da dovedemo neku stručnu osobu, odnosno neko ko će zapravo da koristi jedan ovakav monitor. Danas je sa nama Aleksandar Ješić. Ješo, pozdrav. Ne mora posebno te predstavljam, već je gost u X-klipovima. Ješić je svaki put pozovem kada je u pitanju neki dizajn i kada imamo tu PD seriju, jer je neka suština da mi on kaže svoje neko mišljenje. Sada, napravili smo jedan cover, odnosno Ješić je napravio jedan cover na brzinu. Došli smo na jednu sjajnu ideju za perfektan džins i mogu ti reći da ja ne znam da sam skorije vreme vidio ovako dobar džins. Ne znam šta ti kažem, ja sam razmišljao, hajde koju sliku iskoristiti, šta iskoristiti. Čak i tvoja ta ideja, ono kao u trenutku kad si rekao kao... Da ispratimo izada, linije te. Perfektno, da. Savršeno, pa da, mora linije da se isprate, mislim... Šta reći na ovakvu sliku, ne... Ja mislim da je u stvari, vidiš ovaj oblik ovdje slova, to je u stvari, to je najbitnije ispalo. Gledaj, znači farmerke su sjajne, ja bolje skoro ne se vidim. Hvala, hvala ti Ješo, znači hvala ti. Prodato. Drago mi je da si kupio, koliko? Koliko ne pitam. U pitanju je PD2725U monitor. E sad, ja ću kratkim crtama da pričam i onda ću sredno vremena pitam Ješića kad dođem do to nekog bitnog dela. U pitanju je 27 inča, u pitanju je 4K rezolucija, u pitanju je 8-bitna IPS matrica. U pitanju je kontroler koji smo 1000 puta do sad hvalili i Ješiću, reci mi, koliko tebi kao nekome ko često menja kolorne profile da bi vidio kako će to izgledati recimo u štampi ili kako bi će to izgledati za neku filmsku produkciju ili kako će to izgledati na webu, znači da ti možeš na 1, 2, 3 da staviš svoje 3 omiljena kolorna profila. Apsolutno, znači zato što na primjer dolazim u tu situaciju da radim edit neke fotografije, grafiku, šta god, to traje po 45 minuta, sat vremena, sat i po vremena i onda dođeš u tu situaciju kad hoćeš da proveriš kako to izgleda na nekom drugom ekranu negde i sad ti imaš određeni kolor koji ti je za mobilne telefone, koji ti je na laptopovima, koji je na samom PC-u. Da, odnosno šta već targetiraš. Upravo šta targetiraš i onda svakom trenutku moraš, e sad ti ako nemaš kontrolu, ti moraš, znaš i sam, ručno na monitoru, pap i sad svaki put menji kolor da vidiš šta odgovara, šta ne odgovara. A ovo omogućava, koliko sam ja primetio, jedan klik. Tako je, evo nas na M-Booku. Ovo su napravili kolorni profil koji u principu posjeća na MacBookove, taj kolorni profil. Samo kad pogledaš imaš osjećaj kao da si samo na mnogo veći Mac Pro. Oni uvijek imaju neki tamniji, hladan profil, što je velika razlika u odnosu na Windowsove ove laptopove. Svi Windows laptopove, koliko sam ja primetio, imaju taj svetliju tu... Da. Znači malo veći brightness i sve. A ovi MacBookovi baš imaju to određeno nešto. Šta više, dobri su MacBookovi za takve stvari. Ali evo, gledajući ovaj monitor, kako to izgleda, evo sad smo na sRGB-u. Evo, na taj profil koji smo mi napravili za nas sada, apsolutno abnormalna razlika kad se gleda na ovakvom ekranu. E sad, tu je jednostavno u pitanju jedna sjajna ergonomija gdje se vi na ovaj kontroler i krećete kroz meni na točkić koji je sjajno rešen. Recimo, čim okretnete ovakvu točkić, odmah povećavate i smanjujete brightness. Kada kliknete, ulazite u meni, krećete se kroz meni jako brzo. I ono što je zanimljivo, da ovaj monitor ima KVM switch. Znaš što je KVM switch? Iskreno sam čuo taj izraz, ali ne bih znao. Pa je sad ovo, ovdje imamo jedan računar. Dobro. Ti doneseš još jedan računar. I povežemo ovaj monitor sa jednom tastaturom i mišem, odnosno monitor ima svoje USB portove i ubacimo u monitor receiver, znači koji sad ubačamo ovdje računar. Još mi reci da on transfera između dva računara. Da. Znači, i... Ja sad to ne vjerujem, sad to moram da gledaj, znači, ti sad meni to... Toliko je dobro, znači, jedan tastura i miš, jedan monitor, dva računara. Znači, ti imaš monitor, znači, tastura i miš imaš ubodene u monitor. Tako je. Samo transferaš računare. Tako je, znači, to ti... Sad sam sve čuo, zovem što. Gledaj, to ti omogućava u praksi da ti praktično imaš... Znaš oko puta ti se desilo da nešto hoćeš sa laptopa, pa imaš desktop, pa onda imaš dve tasture, dva miša, smara. I pritom si naviku na jednu tasturu miš i pritom štediš na stolu. Dakle, kad ih nemaš umrežene, pa onda uzmeš pa preko interneta vi transfera, tako nešto, pa šalji podatke, rekao. Smara. Gledaj sam što je sa fora. Ergonomija mu je sjajna. Kod svakog PD monitora imate sjajnu ergonomiju. Prvo vidi koliko ide visoko. Ono što se meni jako sviđa, da sam mu bezeli takvi podjednaki su svugde. Vidiš, i dole, i gori, i levo, i desno. I onda možeš recimo da staviš dva komada jedan pored drugog.
Recimo, možeš da staviš jedan koji će ti stajati ovako, pritom ne mora da ga podižeš i spuštaš, prolazi. Ne, sad sam te pitao, vidim da prolazi bez problema, ne moraš da... Nema, ne moraš ošto, to mi uvijek nervira kad mora da zakriviš monitor još malo. I možeš da ih slažeš kako hoćeš. E sad, ima još jednu jako dobru stvar. Pošto ima Thunderbolt 3, ja znaš šta je Thunderbolt 3? Sad tek ništa ne znam, izvoli. Ok, Thunderbolt 3 konektor izgleda kao USB-C. Dobro. Ovaj monitor ih ima dva. I ima nešto se zove Daisy Chain, gde ti praktično imaš napajanje u ovom monitoru, ovo standardno koje smo ubacili, i ako hoćeš sledeći monitor da nakačeš, ti onda moraš ko standardno monitor, kao što ti imaš kući dva, da nakačeš još jedno napajanje i još jedan kabel. Dobro. A ovde, zbog tog Thunderbolt 3-a, samo taj USB-C kabel do sledećeg monitora i daješ do sledećem monitoru i sliku i napajanje istovremeno. Maj, iskreno, ako posle ovog, kako ti ovo zoveš, intervjua, vloga, šta god, kako god. Pa dobro. Ako ja ovo, vidiš da fali, mislim, slučajno, znaj gde, nemoj da me zoveš, pravi se da sam to obio. Fora je bila što nisam teo ništa nam objašnjava, pustio sam ga da odradi ovo i doći ćemo do tog kolora na kraju. E sad, šta je isto sjajno kod ovog monitora? Pokazali smo ergonomiju, pokazali smo te neke bitne fičere. Postoji nešto što se, normalno, ti si jako dobro upoznan sa tim, zove kolorni standard. E sad, merili smo i za ovaj monitor je BenQ rekao da imaju 100% sRGB-a. Naša merenja sa kolorimetrom su pokazala da je to. 99,7 koliko se sećamo, tako nešto, u momentu vidite tu pokrivalicu, ali kao to je to. 95% DCI-P3, odnosno Display P3 standarda. Znaš i sam koliko je to bitno, pogotovo da mi to zovemo filmski standard, iako je jedan čovjek u prošlim komentarima jako lepo objasnio šta je, ali da bi ljudima pojednostavio da ih ne zbunjem, kada praviš neki video, to je jako bitno. Kratak predah. VC Riki 38% popusta na Windows i Office uz promo kod X6. Čekajte link u opisu. Ok, sa kocka mora da pazi na kadar, pa si da ovo. Op. Odo smo još dole. Primetio si da ima vjerojatno više niti nego tvoj monitor. Ono što je sjajno, da podržava HDR 400 mod, tako da ovaj monitor, pored toga što možda koristiš ovo što si ti koristio, ima i mogućnost da reprodukuješ HDR 10 sadržaj, ali do 400 niti, što si sam video kad smo puštali neke YouTube klipove, da to izgleda zaista, zaista dobro, odnosno sjajni monitor kao all-in-one rješenje ako nemate televizor i želite da uživate u nekim 4K filmovima, a opet želite da bude veliki dinamični kontrast, jednostavno rečeno, radi sjajno. E sad sam primetio da je nerealno čista slika, nerealno. Baš u korekciji kad smo ovde radili, ta nijansa mala, čak i u promjeni boja, temperature, boja iz hladne u toplo, se vidi bukvalno svakog malo pomerenja. Pa to je zbog tih 400 niti, pošto smo mi namislili ovde naš user koji je u prilike bacio neke 350 niti pomerenjima, što je više nego dovoljno da ti to jasno primetiš. Inače on ide do 400 niti, a typical mu je 250. Ovo mi je sad najbitniji deo. Pazi, ono što je jako bitno se razume, znači ovaj monitor ima 8-bitnu matricu, dakle nema 10 bita kao kod onog od 32 inča, ako seća kada smo prošli put radili. To je baš ono ludnica od monitora. Ovde je BenQ napravio kompromis, ali kada pričamo o webu, gde smo stavili ovaj Perfect Jeans, odnosno napravio si ovu celu priču, kada si krenuo, to prodao mi je jednu sjajnu foru koju mora da u buduće koristim, da bi se ova tekstura na samom džinsu i sve ovo lepo videla. Ispričaj, ajde ljudima šta si u prilike radio i kako si doživao sliku na monitoru. Pa da, postoji jedna razlika. Mislim sad, kad mi ubacujemo na neki plakat, na bilo šta, gotov format ili gotovu fotografiju, kao što smo ovde, na primjer, isekli modela i ubacili sve, i template-ove tekst, sve preko toga, tu se pravi jedna mala razlika u nijansama na osnovu onoga što je već standardna boja i gotov fail kao grafički fail, posebno sa običnom JPEG fotografijom. E, ovde mi kad smo ubacili tu fotografiju, došlo do toga da je fotografija bila skroz bleda, iz razloga što ne može da podrži isti broj, tako reći, tu ja kapiram da je to po broju piksela, ni ja nisam 100% ekspert za to, ali mislim da zavisi od broja piksela, zato što flat fotka i fotka koja je JPEG format koji mi napravili je totalno automatski bleđa. I da bi to sredili, ja sam izvukao baš layer sa tim isečkom i na kamera RAW filteru sam podesio da mi temperatura bude približna boji koju smo koristili na pozadini. Ovde smo u ovom slučaju koristili smo plavu pozadinu i onda sam samim tim taj layer gde nam je model na layeru ili ti subject pretvorili smo u
hladniju boju. Znači išli smo u plavo, da, malo više u plavo i najbitnija stvar, da bi mogli da izdržimo kvalitet svega toga, ja sam morao dosta, kao što se verovatno i vidi sad u prikazu ovaj snimka u pokrivalici, koju smo radili, vidi se da sam ja dosta podigao i clarity i teksturu i sam sharpness na fotografiji, to sam dosta morao da podignem, čak duplo više nego što bih ja inače uradio kad bih editovao fotografiju. Jer apsolutno ta razlika, znači ovde 4K monitora, ono što mi trenutno vidimo i inače kad ja na primjer radim kod svoje kuće gde radim na 2K monitoru, apsolutno se tačno vidi ta dupla razlika jer ovde slika izgleda mutno. Znači slika u jednom trenutku je izgledala meni mutno, zbog toga sam morao da podignem taj sharpness. Čak ja mislim na 80%, ako se dobro sećam. Ali finalni proizvod zaista izgleda fenomenalno. Da. Nije, aj sad ok, šalimo se, mi sprdamo se svaka čast devojci, ono, vjerojatno je ovaj, teretana po ceo dan, ali ovaj, suština je da smo na ovom džinsu izvukli teksturu i ti jasno vidiš teksturu. Da. Savršena tekstura. Da, savršena tekstura. Što se posebno vidi kada se uzumira, što je ovaj nestvarno dobro. Znači, nestvarno dobro. Vidi se čistoće, vidi se znači konac na pantalonama i to nije sve do kamere, to je, mislim, apsolutno ono, do monitora je 30% sigurno, ako ne i 40%. Pa da, zato što si mogu da vidiš jer ovde se sad sve vidi, koji klizaš da pomeriš da bi dobio to što hoćeš. Još jedna stvar jako bitna koju sam primetio, a nisam primetio na mojim monitorima, je ta razlika što, evo, kao što vjerojatno sad ljudi da vide isto u pokrivalici, da se na farmerkama, ako možeš, molim te, zoomiraj, na samim farmerkama se vidi svaka nijansa što se tiče promene boje, znači od svetlih delova, tačkica da se vidi na teksturi konac, da, gradijent svaki do te neke tamne sive, pa čak i crne u nekim delovima gde je bila senka, apsolutno se vidi svaka nijansa, što, na primer, mi kada uradimo tu fotografiju, izbacimo lupam na društvenu mrežu, na ovo, na ono, farmerke te izgledaju samo tamno. I tu se možda vidi par nijansi golim okom, ovde se vidi barem jedno 15 nijansi, sigurno ono što ja vizualno sad mogu da primetim. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu. Ok, Sekiraši, trudio sam se da ova recenzija bude malo drugačija i da napravimo tu malo drugačiju formu. Mislim da ćemo sve više raditi u ovome stilu. Iz jednostavnog razloga što krenem da nabrajam ljudima samo specifikacije, da im objašnjam zbog čega je to dobro, i odnosno loše, sve manje takih korisnika, ali sve više korisnika i Ježić pripada već toj generaciji. Koliko si ti mlađi od mene? Ti si koje godište? 92. Pa da, znači eto, čovjek je mlađi od mene 11 godina. Već on pripada toj generaciji koja hoće taj finalni proizvod da koristi. Ne zanima njega sada zbog čega je bitna ta delta manja od 3, niti njega zanima zbog čega je BenQ koristio ovu tehnologiju ili ono. Čovjek želi da završi posao i ja u potpunosti kapiram i podržavam tu priču. Ne treba svi sve da znamo, zato sam ja njega pozvao da on da svoje stručne mišljenje na nivou web dizajna i to što će da izbaci kao finalni proizvod, a moj deo je posla je kao uvijek da vam kažem da li je nešto dobro ili nije. Gledano kroz X priznanja, PD2725U je zavredneo naše platinu priznanje čisto kao suza. Zašto ne Diamond? Iz jednostavnog razloga što znamo da BenQ ima bolje monitore, ima i skuplje monitore, a opet s druge strane, zašto ne naše najveće priznanje? E, za to naše najveće priznanje je potrebno da imamo neki monitor koji je 32 inča, 4K, da ima jedno 2000 niti osvjetljenje i da je u potpunosti baziran na OLED-u bez ikakvog glera. Da praktično imamo savršen kontrast, ali ok, sačekat ćemo još neko vreme na to. Do tada, ukoliko vam treba monitor koji je savršen za web dizajn, ovo je taj monitor i kupite ga, ako ste u prilici, nećete pogrešiti. E da ne zaboravim još jednu stvar ima. Imaš kući desktop, povezu si monitor, povezu si još jedan ovakav monitor preko onog Daisy Chain o kojem smo pričali i ostati je na raspolaganju još jedan Thunderbolt 3, odnosno USB-C port i ovaj monitor može na tom USB-C portu da ti deliveruje 65 W. U prevodu, M što si prikačio taj tvoj laptop, znači M ga isto vremeno i puniš. Haos. Oduševio sam se prvo što je imalo tu mogućnost da nakači jedan ili dva monitora i da sve spaja tu i monitor i tastaturu i miš i manje kablova imaš. Ali još i da bude punjač, mislim,
mislim ovo vredi ono što kažeš svaku paru. Pitao sam te u jednom trenutku koliko košta, nisi teo da mi odaš. A nikad ne pričamo o ceni, nešto je fora zbog cene. Znači, ali, mi kažemo cenu, onda dobavljaš promeni cenu za 100 evra gore ili, ali niko se ne žele, nikome ne dođe ni pohvali kada dobavljač spusti cenu, kaže dule jeftinije. Znači, nego samo da odlazi i onda me pljuju. Jednostavno sam odustao, znači ne, znači nađite ga, da. Druga stvar, znači ne snimamo samo za Srbiju, to isto jako bitno se razume, snimamo i za Hrvatsku, i za Bosnu i Hercegovinu, i za Crnu Goru, i za Sloveniju, manje više gde god nas razumiju, čak i u Nemačkoj, nas ljudi prate, Austriji itd. itd., odnosno u dijaspori, suština je da svako će na nekom mestu naći, gde ga nađete, nekdje to kupite i to je cijela suština. Filozofija. Moje ime je Dule, ovo je bio Ješić, uskoro se vidimo u nekom novom klipu, recenziju, šta god to bilo. Ćao se!